Vidi ova sad da ga izvučemo. Preko kamenja nam. Vozi. Malo levo. Vozi. Zaglavio se jedan, pa ga Milović muče. Levo. Da. No to lasto prolazi pored svih njih. Lasto, ajde. Ga, desno. Idi pravo. Idi nazad. Dole, dole, prva. Idi samo pravo pored njih. Gas. Svići ga po gasu. Bravo, majstore! Bravo, majstorčino, za 10%. Slušaj, kad se završi vožnja, dobit ćeš pehar. A, obavezno. Pehar dobijaš kad se bude. Za ovo što se sad demonstrirao. Nego šta? Ti se pozaglavljivaš, a samo ti. To je ništa. Da snimimo i mi, kamermani. Da i njih neko snimimo.